Dobro, jutro vam želim ili dobar dan, kako god da vam je sada već u ovo doba. Sinergijsko jutro sa jutarnjim kafom je ponovo započelo. Ja sam Danijela Denić, mojoj Subotici je predivno, sunce sija, to možete vidjeti ovako sa moje leve strane. Obasjana sam suncem, to je ono što je s polja, ono što je iznutra, obasjana sam svom onom energijom koju osjećam već ovako preko i ovih internetskih veza ovde od vas i što me uvek iznova, iznova raduje i pruža mi neko zadovoljstvo koje ja onako ne mogu ni rečima da iskažem. Nalazite se svi, naravno, dobro znate, u svakodnevnoj emisiji Tim Sinergija Jutarnja kafa, sa kojom se družimo iz tog razloga da bi podelili sve ono što nam se dobro, pozitivno dešava u životu, da bi neka iskustva koje smo već stekli dali i vama, da biste mogli da ih, ukoliko smatrate i ukoliko se nekako sa tim poistovećujete, da ih primenite u vašem životu, iz tog nekog razloga da bi svima nama život bio i bolji i lepši i kvalitetniji, da bi na kraju svi živeli sretno i zadovoljno i kada nam se završi dan, kada odemo na spavanje, da možemo da kažemo kao wow, kakav divan dan, pun ispunjen pun nekom dobrotom i pozitivnošću. Tim sinergija naravno čini i Kalapatinora iz Novog Sada. Nora, dobro jutro, kako si ti, kako je u tvom Novom Sadu, kako se osjećaš? Dobro jutro, dobar dan svima i sa moje strane. Ja se osjećam sjajno, spremna sam za novo druženje. Juče smo imali jako uzbudljiv dan sa sjajnim programom, sigurna sam da će to tako biti danas i ja zaista jedva čekam i ovo današnje druženje. Ne znam, moram sinergijski da vas pitam, je li imate kafu, vodu, sok, čaj pripremljeno? Šta imate pripremljeno? To me onako zanima, ko šta pije. Ja imam svoju kafu ovde, Danijela znam da ima svoju vodu, tako da sigurna sam da će ovo biti jedno zanimljivo jutro i drago mi je. Evo, topli nezbe, šećera, kafa i voda, super, pijemo sve i svašta, sjajno. Neću više da dužim, zaista uživajte, ja hoću, jedva čekam ovo druženje, sigurna sam da će biti sa puno pozitivne energije kao i obično. Uživajte. E, hvala Nora, meni se dopada ovo što Sonja ima, voda, osmeh i puno srce. E, super, odlično. Bravo Sonja. Ja svima vama želim da imate isto to, barem toliko, a ako vam još nešto fali, onda nadopunite to. Jako mi je zadovoljstvo danas da našeg gosta danas imam, za našeg gosta imamo Nikolaosa Pahnoglu, ne znam da li sam dobro izgovorila, izvinjavam se, nekako strani jezici mi i dalje vrlo teško idu, ali naučit ćemo se. I ono što je onako posebno zanimljivo u ovome, to je da smo do nedavno, u stvari i neki dan smo gledali, ali zapravo smo i emisiji imali Oliveru, koja je porekla odavde iz Srbije, pa je otišla u Grčku, a sada imamo obrnuti slučaj da imamo Nikosa koji je poreklom iz Grčke pa je došao tu u Srbiju. Tako dakle, da čudni su ovi putevi, čudna ova sinergija kako sve to ljude povezuje. I eto onda, pored toga što srdačno pozdravljam Nikosa, onda onako odmah moje neko prvo pitanje bi bilo ono, otkud vi u Srbiji? Dobro nam došli, Nikose. O, čekajte, samo nešto je sa glasom. Ajte. Ajde da Izvolite. objasnim nekako. Evo malo da regulisam ovo da bude malo bolje. Evo, mislim da je bolje sada. Ja sam došao ovde 2001. godine. Ja sam se upoznao sa mojom suprugom, sa Tamarom, već pred dugo vremena. To, mi smo se upoznali, u stvari, tog vremena kad smo se upoznali nije bilo Facebook ili bilo šta, nego pismo. Znači, poslao sam moje podaci. Bila je na međunarodna organizacija, tu sam poslao moje podaci i tako smo počeli da šaljemo pismo i upoznali smo se u Solun, dosle na letovanje, upoznali smo se i to je bilo početak za sve. Za sve dobro što mi se dešava u životu trenutno.
Tako, odlutili smo 2001. smo došli ovde. I od tada pa do danas i za uvek, ja bih volio tako da bude, mi smo ovde u Nišu živimo. Ja se nadam da će biti tako, u stvari ne da se nadam, nego ne vidim razloga zašto ne bi bilo tako. Super je to, da, super je ta vaša priča, to je pogotovo recimo Norinoj generaciji, kako to sad ono, pisati pismo i sve to je malo čudno, danas to sve ide puno brže putem interneta, ali u svakom slučaju je vrlo lepa priča kako ste vi to započeli. I onda u nekom momentu je došla neka ideja ili kako je uopšte došlo, stvari vi se bavite i reikijem i teta isciljivanjem, kako je to recimo došlo u vaš život, otkud baš to? Mi smo tražili nešto novo, nešto alternativno, da kažem. Znači, da smo tražili to, tražili smo preko interneta, uglavnom Tamara je tražila, znači ona je našla te stvari. Ona je našla prvo reiki i onda je našla za mene također teta isceljivanje. Metoda. Ona je počela sa rejkim da se bavi, ja sam počeo sa tetom, pa evo polako napredu, da kažem. Znači, posle odlučili smo da otvorimo klub koji trenutno imamo, klub Harmonija ovdje u Nišu, gde planiramo da se bavimo sa tim metodama, ljudi da se upoznaju sa tim metodama, ali ne samo to, ne samo rejki i teta. Znači, bilo šta je, da kažem, alternativno, duhovno, i lepo također. Da, i sad već, znači, spomenuli ste taj vaš klub Harmonija i sad ja znam da tu ima i nekog jubileja, jel tako? I usput ću ja da pronađem i te slike, pošto ste danas, za danas ste nam zapravo pripremili jako puno slika, tako da će nas pratiti slike, odnosno sve ono što prati klub Harmoniju. I šta je ono što se na početku možete pohvaliti vezano za to? To sad neki jubilej predstoji, ako ja dobro znam, je li tako? Znači, to je, da kažem, uvodno predavanje u vezi reiki metoda, to je kraj februara meseca. To u stvari moja supruga, upravo koja se vidi trenutno. Znači, jedan put, kraj svakog meseca ima uvodno predavanje ovdje u Nišu u vezi reiki, bilo koji reiki stil, ne samo sui reiki, pošto ima i drugi. Ima anzioski reiki, kundalini reiki, ima nekoliko. Znači, mi stvari organizujemo to. Evo, to stvari, to je moja učiteljica reiki u sui master, Margarita Milenković, ona u Bela Miju. Kao gost je bila. I pa je bilo lepo, mislim, ona je došla, puno ljudi, ima veliko interesovanje. I to je dobro, naravno. Znači, to je stvar, očigledno, vidi se da polako grad nekako se budi na neki način. Evo već, Tamara usput sugeriše, znači ništa ne ide bez Tamare, Tamara nam je za sada kao gledalac, ali ona već sugeriše da smo prvu aktivnost imali 31.3.2013. godine. I to je ono što sam ja onako htjela da zapravo kažem, da za koji dan je zapravo vama godišnjica postojanja kluba Harmonije, što eto, sve čestitke sa moje strane, mislim da isto tako i svi oni koji su prošli za ovih godinu dana kao vaši gosti ili kao učesnici u vašim predavanjima, da su puno toga dobili. I onda evo ovdje jedna zanimljiva slika, ovo su neke knjige koje vama nešto znače, pretpostavljam. To su knjige koje, uglavnom, to su naše knjige. Naravno, kad smo mi stavili te knjige, sad imamo dupli broj, više od toga. Znači, treba vam još jedna polica sada. To su knjige koje baš, da kažem, toplo preporučujem nekoga da čita. Znači, knjige, recimo, u vezi reiki, put ka sebi, koje je Margarita Milenković napisala. Naravno, ima knjige u vezi teta iscjeljivanja, koje ne treba da bude steta praktisar da cita što. To također može samo citanje da pomogne, da se duh
duhovno nekako razvijamo i da idemo napred u životu. To je također naš klub harmonije, to je neke predavanje, ali za mali broj ljudi koje organizujemo. Eto, sad smo mogli da malo samo virnemo kako to izgleda u Nišu, pa eto, svi oni koji su blizu Niša ili u Nišu, ili na kraju ne moraju ni toliko biti blizu, nego čisto samo da požele da se nađu u tom ambijentu, onda naravno, eto, vidite kako tamo izgleda. I onda, kao što sam ona i rekla, znači puno slika nam je pripremio Nikosi. Evo, ovo je Reiki 2013. Margarita Milenković, uvodno predavanje koje smo imali u Recent klubu. Znači, puno ljudi, baš puno ljudi, puna sala. Znači, baš je bilo ovo što sam rekao i pre, pokazuje veliko interesovanje koje ljudi imaju za te alternativne metode. Nije samo Reiki, nego mnogo stvari koje organizujemo. Pa da kažem, dovoljni broj ljudi se prijavljuju. Baš ima veliko interesovanje i baš mi je drago zbog toga. Da, dozvolit ćete mi samo da skrenem pažnju ovdje na jednu osobu koju sinergisti već dobro poznaju, to je baš pored ovdje u sredini, znači to je Violeta, koja je sa nama bila već par puta kao gost, mislim da ćete je svi prepoznati. I znači samo dokaz da je ona zapravo stvarno uvijek prisutna u takvim nekim događanjima. Da, eto, super, znači prepoznajete je sinergisti, drago mi je. Retko ko nam je tako velika podrška kao ona. Da, eto, Tamara, ne znam ona i da li si znala da je Violeta kod nas već bila par puta kao gost i mi smo stvarno puno naučili od nje, ona je baš pričala između ostalog i o Reikiju. Evo, Nikos nam je malo, imamo prekida sa vezama, Niš nam se nekako prekida, ali evo, stiže on nama sad, tako da će nastaviti da priča. Evo, vas nazad, znači idemo onda dalje na sije. Evo, također, i to je predavanje, uvodno predavanje koje smo imali u vezi Reiki. Nažalost, kamera ne može celu salu da slika, da se vidi koliko ljudi su bili. Znači, kad smo imali uvodno predavanje sa Margaritom, mogu da kažem, više od 100 ljudi, prilike, a sala zvanično prima oko 80-85 ljudi tu negde. A mi smo morali iz restorana da nosimo stolice, bismo primili sve ljudi ovdje tamo. Znači, ovdje isto Margarita, znači kad je došla, to je oktobar mjesec je bilo, znači posle ovog predavanje bilo u knjižari, znači svaki ko je želio da kupi knjigu, znači ona je bila tu da potpise. Znači, jeste februar. Znači, baš lepo, baš je zanimljivo. Mi smo srećni za klub koji trenutno imamo. I mislim, baš smo srećni. To ponekad je, ovo što se dešava je neočekivano, da kažem. Ali i očekivano istovremeno. Ovo je baš lepo. Baš mi se sviđa kako toplo ljudi to primaju. Znači, sa toplotom, sa zadovoljstvom. I to je baš lepo, baš, ja sam mislio kad smo to počeli, bit će jeste ok, bit će u redu, ali dobro, nešto normalno. Ali ponekad, ovo da kažem, to je previše. Ali pa smo srećni, ja i Tamara naravno zbog toga. Ja mislim da ćete vi to previše, vas dvoje nekako ipak uspjeti da izregulišete. Pokušavamo polako nekako da sredimo. Ovo je sada već Reiki 2014. Da, znači malo se vidi ovdje
broj ljudi sa strane, pozadi, napred, nazad, svugde. Pa si imao mnogo. Kako reaguju vaši gosti na recimo ovakva predavanja vezano za reiki? Kako su njihove reakcije nakon toga? Stvarno se ovde vidi da ih ima puno. Pa baš svaki, da kažem, lepo pažljivo sluša. Znači svaki, ima interesovanje veliko, pošto kad vidi kako pažljivo svaki sluša, pokušava da upije informacije koje dobija. Znači, ljudi već počinju nekako da traže nešto novo u životu, nešto, da kažem, alternativno koje bi pomogao u svakom smislu života. A ne samo kad u pitanje bolest, bol, nego i kad u pitanje kako da idemo napred u životu. A te metode reiki, te tesejivanje također može svima da pomogu. Znači, da rešimo stvari koje vam smetaju već dugo. Mislim, u redu ponekad jeste mi učimo u životu za neke stvari, ali zašto da ne učimo sa lakotom? Znači, ne treba da učimo i da patimo u vremenu. Znači, baš te metode i to je, i naravno i Klub Harmonije pokušava da kaže ljudi da mi možemo da idemo napred u životu i da učimo sve sa lakotom. Bez patnja, bez bolesti, naravno, bez te loše i negativne stvari, negativne misle koji stres, naravno, koji je veliki neprijatelj i danas. Znači, mi da idemo napred bez toga. Tako je. Evo Niko se, Nora pita, kako se sjećate prvog predavanja u centru? Znači, ono vaše prvo predavanje pre godinu dana, kada je bilo, kako je bilo tada, da li je to bilo ono što ste očekivali, kako uopšte su mišlije tada reagovale? Sad čuli smo da su sad već malo otvoreni, ali kako je bilo pre godinu dana? Ovo to je bilo, prvo predavanje, to je bilo u stvari prvi susret reiki praktičara u Nišu. Znači, koje naravno sada ima mnogo i ljudi koji su prošli obuku, inicijaciju, da kažem, za prvi stepen u suji reiki, drugi stepen također. I nekoliko stilova reiki, ali ipak prvi put kad smo radili, znači bili su ljudi koji su završili reiki u Beogradu. Znači, Margarita je došla ovde da sa ljudi koji su hteli da prođu obuku ovdje u Nišu, pošto jeste sad u redu, jeste Beograd nije baš, jeste bližu, ali također i daleko. Na način da ako neko ide tamo na gorivo, putarine i ako ide autobuska karta, recimo obuka ponekad traje dva dana, znači jedan dan mora da spava negde. Ako nema niko, mora neki hotel da nađe, pa to sve se računa i spadne kao da platiš dva puta seminar. Znači, zato je Margarita došla ovde. Znači, da radi predavanje ko želi, ko stvarno ima želju da prođe obuku i da slušaju direktno od Margarite šta je reiki i kako može svima da pomogne. To bi bilo baš lepo i malo sa stresom, da kažem, pošto jeste, svi su reiki praktičari su bili, ali ipak je neki veliki broj ljudi zajedno, da kažem. Ali baš je lepo prošlo, to je važno. No, i ja isto tako mislim, znači sam početak je uvek nekako, ajde da kažem pod znacima navoda, težak, ono, treba to se probiti, treba da se napravi ono neka reklama, da se zna da vi postojite i šta je ono što vi zapravo možete da nudite. A umeđu vremena ona je Tamara i odgovorila na to da jedna naša gledateljka Sonja rekla da je kod vas kao na koncertima akustične muzike, da ima jako puno ljudi. I onda kaže Tamara da je na predavanju Gorane Karne bile tolika gužva da je rečeno da sledeći put zakupite stadion. Je li to stvarno tako bilo? I onda to odmah imamo i prelazimo na tetovo isceljivanje, ako dobro znam, je li tako? Da. Znači, isceljivanje, kad Goran je došao predavanje, kad smo imali, to jeste toliko velika gužva da morali smo, znači, bili su ljudi i van to prostorije. Znači, nismo mogli svima da primimo unutra.
baš veliki broj bili su, nažalost, ljudi koji nisu imali Opet smo malo ostali bez Nikosa. Sad ćemo ga dočekati tamo malo. Niški internet nešto ne želi sa nama danas da se druži. Nora, eto, usput onako malo nas dve da časkamo. Kako se tebi čini to kada vidiš da, da se na nekom okupljanju nađe, to, da se na nekom događaju nađe toliko ljudi? Kako to tebi deluje? Ono zašto sam postavila to pitanje kako se sećaju tog prvog puta, da li ispod njihova očekivanja, se nekako onako sećam i tih naših početaka, da mi nismo znali šta da očekujemo, nikoliko ljudi da očekujemo, pa sad i oni su rekli, ako se dobro sećam, da su godinu dana tu, da godinu dana rade, onako nekako uvijek me zanimaju ti početci, da li ispunate njihovo očekivanje i vraća nas od Nikos, tako da neću da duže sa svojom pričom da čujemo ono što on želi da kaže, odnosno da čujemo odgovor na pitanje. Evo, Jeste, tu nam je Nikos. Da, znači stali smo kod Gorana i kod tete. Znači, jeste velika gužva, ne znam koji deo ste čuli, koji niste čuli, posle ja sam pričao, a nisam primetio da sam izašao. Znači, od samog tog početka kada tog zapravo Goranovog dolaska i kako je bila gužva. Eto, tu. Znači, jeste velika gužva, rekao sam i pre, da toliko velika gužva Energije. Da, Goran Karna i teto isceljivanje nekako nam se ne da da čujemo šta je u pitanju. Ja sad samo toliko znam da vezano za tu, za Gorana i za tetu, da je to nekako povezano i sa našim Leom i da Tamara i Niko spoznaju i Lea. Pa je to opet onako još jedna sinergijska povezanost što mi je opet onako drago. Svi se mi tu povezujemo i družimo. Eto nama ponovo Nikosa. Znači, stali smo na istom mjestu. Htio sam da kažem, jeste velika gužva, neočekivano. Ovo toliko velika gužva, mi smo stavili event preko Facebooka, kao otvoreno, slobodno ulaz, dođite, predavanje u vezi tete se Ivanje, Goran Karno dolazi. I prijavili su se, koliko mislimo, bili su oko 45 ljudi preko Facebook. I mi smo računali da će biti, ajde, najviše 60. Ali bili su oko 120, možda i više. Znači, svaki je donio po jedan, ocigleno zajedno. Sam počeo da kažem da toliko velika gužva da morali su ljudi da stoji ispred i su imali gdje da sede. I ipak nije htio, niko nije htio da ide, svi su htjeli da bude tu prisutni i da slušaju. I 2 sata predavanje, baš je lepo prošlo, velika gužva jeste, ali svi su bili, da kažem, bilo nekako impresivno. Znači, kad je Goran predstavio tu metodu, kako trike se radi, imali su neki, da kažem, neka vrsta, ta metoda zahteva, ima neka procedura koja se zove kopanje. Znači, Goran je uzeo jednu ženu tu samo da pokaže kako se radi ta metoda, a bilo zanimljivo kako osjeci i vjerovanje može da promeni svaki, znači, sa tom metodom. Znači, ta metoda može bukvalno da promeni način kako mi mislimo, kako osjećamo i naravno možemo da stignemo i do isceljenja također. Ja sam bio, imao sam sreću da budem svedok toga, isceljenje mislim, trenutno isceljenje. I pošto znate, svaki bolest
mi kad dobijemo, kad smo bolesti, to je neka vrsta poruke, što treba da se, da nešto moramo da promenimo u životu. I kad naučimo od toga što treba da promenimo zbog čega smo bolesti, onda možemo da oslobodimo bolesti. Znači, ta metoda. Opet smo ostali bez Nikosa, ali evo, među vremenu sam ja vama pustila ove slike koje je Nikos pripremio. Ovo je predavanje o teta isciljivanju, kao što vidite, 2013. godine. Pretpostavljam da je to bilo u Nišu, ne znam. Mislila sam da će to malo niko za nam priča, ali hoće sigurno, vratit će se on. Umeđu vremena mislim da ste sigurno pročitali Tamara, tu stvarno je velika ogromna podrška i ona već odgovara na pitanja kada je Goran gde, u kojim gradovima, Beograd, Novi Sad i tako dalje. Evo nama ponovo Nikosa. Evo vas ovdje ponovo. Ja sam, kažemo, među vremenu sam pustila ove vaše slike o predavanju vezi teta iseljivanja od 2013. godine. Mi smo sretni pošto te stvari organizujemo i sretni smo pošto ima svaki ovdje u Nišu priliku da se upozna sa tim metodama. A to je baš lepo, dobro, to je stvar koji pre nekoliko godina niko nije mogao ni da razmisli o tome. Ali sad vidim kako to stvari, kako polako dolazimo do promjene. A to je baš lepo. Znači, nadam se da se tako da se nastavi, naravno, na isti način, i bolje. Jeste, to je Goran. I nažalost, ovo što sam rekao pre i sa Rejkijom i sa tetom kad smo radili predavanje, kamera ne može celu salu da slikamo, nismo mogli. Baš je velika sala, jeste, ali puno gužva. Ako naravno, osim teta i Rejki organizamo, došla ovdje kod nas i Dragana Bacenak. Znači, ona je došla dva puta. Ja se izvinjavam, ali evo ima još jedan ceo ovaj serijal vezano za tetu. Tu ste vas dvoje, znači Tamara i Nikos. I ovo je vezano za tetu godine. Znači, to je Zagreb kad je Goran je doneo Valjanu. Valjana Stajbal je osnivač. U stvari ona je našla tu metodu, te iscjeljivanje, a ona je, šta da kažem, nešto posebno. Znači, vas je vidovita, dobro jeste, a ona odčitava ljudi samo kad ih gleda. Znači, neko počinje, to je bilo prezentacija metoda, taj dan kad smo bili, mi 4 sata je trajao, i ljudi su bili slobodni da pitaju šta god žele svaki. Znači, ništa ne treba, on samo stane, jedan čovjek, sjećam se, htio da pita nešto, pa onda Valjana je počela samo da priča. Bukvalno da kažem, sve informacije, sve on što je htio da pita i da dobije odgovore također. Ona već je počela to da priča i čovjek samo stoji i nema što da kaže više. Znači, samo sluša sve to treba i sedi dole posle toga. Pa si bilo isto interesantno. Bili su ljudi mnogo zemlje iz Rusije, Brazile, također iz Nemačke su došli. Dobro, iz Srbije, ja i Tamara. Baš je to bilo lepo. Baš je lepo. Bilo. Eto vama velikog doživljaja, kad se susretnete sa takvom jednom velikom osobom, napravo koja, ako sam ja sada dobro razumela, ona je ta koja je uopšte tetu donela tu među ljude, ajde da tako kažem, jel? Kako je vama bio taj susret, vama i Tamari, kako ste se vas dvoje osjećali u susretu sa jednom takvom veličinom?
Pa ovo je bilo baš interesantno i ovo što je čudno, mislim, Gora, moj učitelj je rekao da ona samo ponekad priča i leči ljudi istovremeno. I to se desilo, recimo, jutros kad smo ustali imali smo glavobolju. Kad je ona počela, došla, imali smo dalje, ali dok ona pričala, znači, nema više glavobolje, nema ništa, sve je bilo bez bola, znači ona bukvalno razgovara, priča sa ljudima i istovremeno leci ljudi, mislim publika koji su tu ispred. Sjajno, sjajno. I onda spomenuli ste da ste ugostili i predavača koja je također dobro znamo, to je Dragana Bačanek, Da. koja je također bila kod vas. Kako je to proticalo? Jeste, ona je bila dva puta. Znači, isto također je dovoljno, veliki broj ljudi su bila u tom predavanju. Znači, ona je bila februara meseca, bila i marta također meseca i bit će i aprila meseca isto. Znači, to je neka radionica koju ona radi, baš su zanimljive i baš su interesantne. I može ponekad svima da odgovore koji traže. Odgovore koji ne znaju kako da nađu stvari. I Dragana je baš super, mogu da kažem. I baš interesantna, baš mi se sviđa za sve teme koje ona priča. I mislim da svi su zadovoljni. I ne samo, i nadam se da naravno da će biti još interesovanje, ali pošto ona je došla već dva puta i doći će i drugi put, i treći put, i četvrti put, sigurno bit će, znači ona je zadovoljna i ljudi su zadovoljni i to se vidi odmah kad neko izađe sa osmehom. Znači to je baš je lepo prošlo, znači. Dragano smo Jesi? imali, mislim, izvinite, sinergisti da ju upoznamo, bila je ona i kod nas gost, tako da mislim da je mnogi sada od naših gledalaca znaju o čemu pričate i sigurna sam da su Nišlije zaista uživale u Draganinom predavanju i evo Tamara je već i napisala da će biti ponovo i koje su to bile njene radionice. I evo dođo smo do toga koje do nekog pred kraja koje je zapravo možda trebao da bude neki početak kako god, ali mi smo to ovako zamislili, u stvari vi ste to ovako zamislili, da sad kad ste prikazali jedan deo događanja, šta je ono zapravo, što su ciljevi, kakvi su vaši planovi? Evo, to će Tamara da kaže bolje, pošto jedva čeka sada. Znači, sad ću ja da puštam Tamara da vam kaže šta planiramo mi i dalje kao klub da radimo. Odlično. Sad, mislim da je vreme da već vidimo Tamaru. Dobar dan. Ćao Tamara. Evo. Hvala lepo na pomoći svom suprugu. Zaista si bila od velike pomoći. Sve što su pitali naši gledalci, ti si odgovarala. I evo, ajde neko onako kratko predstavljanje Tamara i tebe i onda i harmonije. Pa hvala puno na prilici da kažem nešto o sebi, ali ja rađe ne bih, zato što mislim da imamo tamo dovoljno vremena da dam najavu onoga što ćemo u skorije vreme raditi, zato što smo rešili malo da se širimo. U početku smo išli jako oprezno, jednu po jednu stvar, da vidimo hoćemo li moći, nije li to previše, da možda ta ljubav i zadovoljstvo ne postane neka obaveza i neka neprijatnost u nekoj varijanti, jer na to nikako ne bih pristala. Ali sad nam se čini da ćemo moći da koordiniramo još nekoliko stvari. Tako da ću ja sad dati najavu za april i za maj i da kažem ove stare naše saradnike o kojima smo da malo pripričali, a naročito ove s kojima ćemo tek sarađivati. Imaćemo sad u aprilu, na samom početku aprila, fantastični napredni DNK seminar koji će držati Goran Karna,
On drži sad u Srbiji osnovne seminare napredni, u Novom Sadu i Beogradu, napredni će držati u Nišu, tako da očekujemo da će biti ljudi iz čitave Srbije. Doći nam jedna žena iz Skoplja, imamo naše praktičare iz Niša koji su u decembru završili osnovne, tako da verujem da će to biti nešto baš dobro i jako i važno za čitav naš grad, jer u principu kad se rade razne energetske metode, to nije dobro samo za ljude i njihovu porodicu, njihovo okruženje, već za čitav grad i za zemlju u kojoj žive. Nakon toga doći nam opet Dragana, to sam napisala malo pre, držat će ovog puta radionicu disanje, malo će se razlikovati od ove prethodne dve, udahni život i udahni hrabrost, ali je takođe izuzetno važno, to neće biti klasični metodi disanja kao recimo u jogi što možemo učiti na časovima joge, već nešto, neka primjena u konkretnim situacijama, nešto na što pozivam sve ljude koji su bili na prethodne dve, a i sve nove koji bi došli. A nakon toga, krajem aprila, imat ćemo Suzanu Vemić, ona je reiki učitelj, bavi se još nekim drugim finim stvarima, počela je u poslednje vreme i u Sensi da objavljuje svoje članke. Ona nam se javila, ponudila se radnje, neke radionice koje bi držala i mi smo rešili da s njom krenemo sa radionicom emocionalna sloboda. To nije nešto poput one emocionalne slobode koje radi Jasmina Kovačev, nešto malo Da, i dalje smo sa prekidima u vezi sa Nišom. Sad će se Tamara nama vratiti da nam dalje ispriča, a ono što je meni sad opet ovdje izazvalo zanimanje i interesovanje je to da je još jedna naša gošća koju ste sinergijski imali prilike da upoznate, Suzana Vemić, eto, i ona u saradnji sa Tamarom i Nikosom i sa Harmonijom, naravno. Tako da mislim da se zaista sinergija širi. Da li je to sada sinergija ili je svet male nora, ne znam tačno šta ti misliš, ajde. Vidim da si komentarisala da je svet mali, jeste, ali i sinergija se na sve strane pojavljuje. Imamo i treću varijantu, to je energija koja se širi. Znači, može da je svet mali, da se sinergija širi, a i da je energija. Znači, nešto od tih tri sigurno. Bravo za sve, hvala Sonja, super. I u međuvremenu se vratila i Tamara, pa da čujemo šta je ono što još čeka Nišlije. Živala sam i Da, ove evo prekide, to su kao nekako... Tamara, stali smo kod Suzane Vemić i mi smo samo toliko, Nora i ja malo ćaskale da je Suzana isto bila naša gošća, tako da je sinergisti već poznaju i onda nam je još Ma da, onako zadovoljstvo što ćete sarađivati. jeste, znači ona će nam pričati o emocionalnoj slobodi na prvoj radionici i uticaju koje naše emocije imaju kako na naše zdravstveno stanje, tako i na razne životne okolnosti. Tako će biti zaista jako zanimljivo, a to ćemo raditi u našem prostoru. Nećemo raditi u Region klubu gde smo do sad radili, nego u našim prostorijama. To će biti nešto novo, pošto smo do sada u našem prostoru samo Nikos i ja radili, nismo dovodili ljude sa strane. Nakon toga jedna nova stvar bit će NLP za tinejdžere. To je skroz onako u Nišu nešto novo. NLP jeste poznata metoda, imamo i mi našu Lidiju Marković Rusati, imamo Lelicu Todorović, znači i Nišlije koji se bave NLP-om, Mirjana Stojadinović, ili kao svojim glavnim zanimanjem ili su uz nešto završili postali NLP masteri. Međutim, za decu i za tinejdžere nije još niko ništa nudio i pojavila se Iva Pavlović-Pušica koja je u Beogradu pri NLP institutu i dala jednu sjajnu ponudu za uzrast od 5. razreda osnovne do 4. godine srednje škole. Nama je to jako drago zato što mi imamo dvoje dece, devojčica je dosta starija, ima 11 godina i mi nju svuda skoro vodimo, ona je u čitavoj ovoj našoj priči, bavi se nekim divnim stvarima, ali je to sve onako kao uz nas, pa je ovi ogromni predivni učitelji pozovu, ali nije to nešto što je za šire mase, dečije mase, da tako kažem, što mogu da rade sva deca. Međutim, ovo je nešto po prvi put što će moći baš njenim vršnjacima, ona je sada 5. razred, zaista donese neke krupne promjene u životu, ona je prva na spisku, naravno već smo je prijavili i nadam se to će biti negde u maju da ćemo uspjeti da skupimo grupu dovoljno da krenemo i sa time. Mislim da će jako deci značiti u svakom pogledu.
U maju će nam doći Margarita, bit će ovde čak 5 dana. Pored običajenih seminara, radit će master seminar za osnovni reiki stil. To je jako dobro jer će to biti prva grupa reiki mastera koja će u Nišu imati obuku. Tako to je jako bitno za nas i opet kažem za čitav grad. A takođe će raditi jedan specifičan seminar ponovno rođenje. To je nešto skroz novo i u Beogradu i generalno u Srbiji. I imat ćemo takođe vrlo interesantnu osobu Maju Radović, koja se opet bavi različitim stvarima, naravno vama dobro poznato takođe, ali smo odlučili da u Nišu krene sa anđelima i sa duhovnim vodičima, zato što ta tema nije uopšte nije šlijama strana. Anđelski reiki je prilično omiljen u našem gradu, nedavno smo imali dve grupe, imali smo i ranije obuku, i mislim da će njene tri radionice koje će u nizu održati o anđelima i duhovnim vodičima takođe neće na veoma dobar odziv. I otprilike to je to. Imamo neke pregovore vezane za Access the Bars, ali pošto tu još nemam konkretne datume, neću o tome sada. Pa Tamara, ovo je sjajno. Vi stvarno ste se sad dali u akciju, u jednu misiju, viziju da Nišlije stvarno opskrbite sa raznoraznim mogućnostima za svoj neki razvoj ličnosti, a ono što meni posebno oduševljava je to da ste se okrenuli malo i mladima. Mislim da je to jako, jako dobar potez NLP. Mislim da će jako dobro pomoći njima. To ima onako konkretnih nekih stvari koje oni mogu da uvežbaju. Sjajno, sjajno. I naravno tu smo čuli za neke sinergijske goste već. Tu je i Maja i Lidija. Tako da nam je poznato i već samo s time što znamo kakve su to osobe i šta sve mogu dati, samo na osnovu onoga što smo mi dobili od njih preko sinergije, ja mislim da je dobro biti Nišlija. Hvala. I eto, ja I vam onda naravno u zaista... planu saradnja. Aha, samo ću da kažem, znači u planu nam je saradnja sa Oliverom u smislu pružanja što veće pomoći njoj, da se sinergija prenese na Grčku. Ja verujem da će ona to i sama odlično uraditi, ali mi je već bombardujemo polako porukama u inbox. Vidi ovu grupu, oglasi tamo, pozovi ovog, pozovi onog, zato što mislimo da će sjajno biti. U Grčkoj zaista ima ljudi koji će rado to slušati. Čini mi se da u ovom trenutku ima više onih koji će biti slušalci nego sagovornici. Mislim da u Srbiji je malo lakše vama da nađete sagovornike nego što će biti njoj, ali mislim da ćemo zajedno pronaći sagovornike, ali slušalaca ima puno u Grčkoj. Možda zbog ove krize koja poslednje godine postoji, ljudi se sve više okreću ovakvim stvarima i mislim da im je potrebna jedna ovakva emisija, da će Olivera imati ogromnog uspeha u Grčkoj i na čitavom području gde ima ljudi koji govore grčki. Šta sad ja da kažem nego ono, stvarno ste divni i sjajni i u Oliverino ime i u ime cele Grčke koja eto, ima takvu neku ekipicu koja se pokreće i koja želi da uradi nešto za njih, naravno da sam jako sretna i zadovoljna zbog toga. A kažem, posebno mi je drago što toliko puno želite dati uopšte ljudima na njihovom razvoju i sigurna sam da će biti. A svaki početak je težak, to znate ono i vi od pre godina dana, da niste odmah na prvoj radionici imali već ovako okupljanje veliko. To znamo i mi kada smo sa Norom započeli, kod nas još ni nema godina dana, nego od 1. avgusta. To će videti i Olivera, ali to je prosto onako neminovno. Takvi su početci, posle toga bude sve sjajno. Nemojte mi nigde otići, samo želim još nešto Noru da pitam. Sad onako vrlo kratko samo, Nora, šta ti misliš ovako kada čuješ da ono što smo hteli da pružimo mi ovako na ovaj način, drugi ljudi pružaju na drugi način, kako se to sve tebi čini vezano za uopšte onako široke narodne masajde, da tako to sad uzmem tu neku frazu.
To je super, ja podržavam u potpunosti, zaista i Tamari i Nikosu želim još puno, puno uspeha, puno veoma uspešnih seminara, da svaki seminar, svaka radionica, svako predavanje koje budu držati da se traži stolica više, zaista to želim da ostvarite i sigurna sam da hoćete jer kako vidim punim srcem ovo radite, zaista volite ovo da radite, želite da pružite svom gradu nešto bolje i sigurna sam da ćete uspjeti u tome. Ja sam srećna što ste ovoga jutra bili sa nama i podelili vaše planove. Kažem, puno, puno uspeha vam želim i drago mi što smo se ovog jutra družili. Ono što još Danijela, ako mi dozvoli samo da najavim sve ono što nas večeras čeka, od 19 časova emisija Zdrava energija sa Ljiljanom. Ljiljana će imati jednu gošću, tako da ako ste zainteresovani, budite i tada sa nama. Link šaljem svakome ko je zainteresovan u inbox, čuvamo jedni drugima leđa, ali to već mislim da znate i hvala svima na razumevanju i hvala što ste ovog jutra bili s nama i veliko hvala posebno Tamari i Nikosu i puno uspeha želim još jednom. Jeste, tako je. Naravno da se svi držimo i da se čuvamo. I moje zadovoljstvo je već, što sam već onako rekla, da sam jako sretna i zadovoljna što ste bili ovdje, što ste uopšte preneli to. S jedne strane to da ljudi dođu u Niš, s druge strane možda neko ko se nalazi u nekom drugom gradu, samo da se da podstrek da eto može i treba i ima uvek onih ljudi kojima su potrebna ovakve neka predavanja, radionice. Tako da mislim da je svako iz ove emisije ponovo dobio makar ono nešto što njemu najviše odgovara. Volio bih onako za kraj neku poruku od vas dvoje svim Nišlijama, svim gledaocima Sinergije, svim ljudima, šta je ono što biste htjeli da poručite? Ja bih im poručila da ne budu inertni. Mislim da ima jako puno ljudi koji bi možda i pošli na neko predavanje, nešto čuli, neku promociju videli, ali ipak im bude u zadnjem trenutku lakše da ostanu kod kuće. Mislim da treba da odu, da treba da čuju, pa tek onda da donesu sud, da im ego ne bude suviše jak i da u startu znaju da li je to glupost ili nešto dobro. Dođite, čujte i onda sami prosudite vrijedi li to ili ne. Želim samo da kažem da svaki mora da ima hrabrost, da budu svi hrabri. Pošto je hrabrost je nešto dobro, nešto koje svi imamo, ali nekako ne želimo da priznamo. Lako nam je svima da sedimo u kući, da sedimo u fotelju, da palimo televizor i da gledamo to ceo dan. Ali to nije na život, nismo došli to da radimo. Nego došli smo da se duhovno razvijemo i da učimo u životu. I to treba upravo sada da radimo svi. Tako je. Ja se slažem sa vama. Hvala i na ovim savjetima što ste podelili sa nama i sa našim gledaocima, onima koji su trenutno ovdje, oni koji će ovo gledati preko snimka. Hvala svima vama, sinergisti koji ste bili danas ovdje sa nama, čuli ste savjete. Nemojte da budete inertni, nemojte da sedite samo na tom jednom mjestu na kojem ste, izađite u život, pronađite ono što će vas malo motivisati, inspirisati da vidite svet nekim drugim bojama i on jeste zaista divan i sjajan i stvoren je ovdje za nas zato da bismo u njemu uživali. Želim vam svima lep dan, ljubim vas puno, uživajte i vidimo se.